Jedna mlada gospođa. Mlada gospođa. Dođite, lijepi moji. Miro, ovo je jedna mala, fina, lijepa beba. Beba. Ovo je dječja energica. Mm-hmm. Kad kažem to, reću vrlo otvoreno. Pogledajte koliko imamo izbušine, reljefa. Geometrica 90. Pogledom šupalj. Šta znači to? To znači u prijevodu, ovo je dozvola za ići na veliki karpet. Mm-hmm. Kogod je prošao ovo, nije mi tamo baš dobro bilo. Ja, ja. Da vidiš koliko je jaka energija. Čak i mene već pomalo. Ja sam se tamo sa ovim energy stickima pripremao za to. Odlično. Idemo sad do najvećeg megalita. Uskaj ovdje pa ću dobiti jednu informaciju. Doći, kikaj ovo da. Uskaj da megalit. Ovo, uskaj. I, ima kao lice? Da, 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 ja. Da, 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 uskaj ga. Pa ću uskaj ovo ovdje, s ove strane. Ja, odmah, odmah.